kažem da je uspješnost stvarno do 80% vas je, znači, dobit će diplomu za privat. Ovi ostali dobit će diplomu za učešće u školi privat. Znači, svi ćete dobiti diplome i svi ćete privat. Vi mlađi, znači, kod profesora Saše Kostantine, vi ćete ovdje da radite u ovom, a stari ćemo tamo. Normalno, idemo, skraćeni čas, smo imali 90 minuta, sad ćemo to malo da skratimo. I radimo, a slušamo, znači, ono kolona, vrsta, ono, radimo je, sad imamo, evo imamo i publiku, imamo posmatrače, a imat ćemo, znači, širi auditori, znači, evo, televizija, znači, sve ono, tako da, znači, moramo ovaj, da, radimo, da nas sve ljudi, ajde vas troje, ajde! Koliko je sad? Ajde! Luka, imaš nešto tamo te od ove osnovne ovaj. Da bi se da krenemo, polako, ono peđa, jes? Dogovorili smo se sve, znači, na sve rada, poslije ćemo da ajmo u kolonu po jedan, samo jedan krok oko. Ej, ne vidi da juri to ovaj dan, samo malo da se zagrejemo i to ste nam uvo. Ajde, polako, ajde. Ona je jedna
kraja, da stignemo, čuvamo 5 minuta i zaćemo i to je to. Idemo, Marija, hajde. Slobodno. Se pretaj, daj, ritam do kraja. Thank you.
Idemo bombu prvo!
ovde, ovde, tu ćemo 100 pa ćemo da idemo. Mare, dođu vam. Thank you.